Poštovani predsedniče Republike Srpske, predsednice Narodne skupštine Republike Srbije, predsednice Vlade Republike Srbije, vaša svetosti, predsedniče pokrajinske vlade, ministre odbrane Ruske federacije, poštovani gospodine Šojgu, ministre odbrane Makedonije, zamenici ministra odbrane Bosne i Hercegovine i Kazahstana, generalni sekretaru ODKB-a, predsedavajući Vojnog komiteta Evropske unije, poštovani predstavnici Vojno-diplomatskog kora i međunarodnih organizacija, načelniče Generalštaba Vojske Srbije, generali Vojske Srbije, dragi vojnici, oficiri i podoficiri. Veliki je danas dan i čini mi se da ima neke više, neke nebeske pravde u činjenici da je Beograd, prestonica Srbije, oslobođen baš 20. oktobra te 1944. godine. Zato što su tri godine ranije, od 15. do 21. oktobra, nacistički okupatori pobili, streljajući ih na hiljade i hiljade ljudi, i u samom Beogradu, u Kraljevu, širom Šumadije i na kraju u junačkom Kragujevcu. Od te smrti, od tog užasa, oslobodili smo se 20. oktobra, oslobađajući srpski glavni grad. I oslobodili smo se, nadam se zauvek, one vrste ludila koja je smatrala da je opravdano ubijati, streljati u ime rase, nacije i one ideologije koje je neke ljude smatrala manje vrednim od drugih. I to toliko manje da i ne zaslužuju da žive. Obrazlažući naređenje na osnovu kojeg su organizovani oktobarski masakri 1941. u Srbiji, Feldmaršal Wilhelm Keitel, prvi čovek Nemačke vrhovne komande, rekao je, baš onako kako je zapisano u beleškama sa Nirnberških suđenja, citiram, tamo, na istoku, život i onako ništa ne vredi. I toga smo se oslobodili i to smo pobedili 20. oktobra 1944. godine. Da li su u tome uspeli i drugi, ne znam. I sasvim je moguće da ima još onih koji nas doživljavaju kao manje vredne, koji misle da ne važe za nas i za njih ista pravila, koji smatraju da oni sami nešto mogu, a mi ne. Ali danas, za nas, cela ta nakaradna filozofija više ne važi. Zato što smo mi, na današnji dan, podsjećamo da smo se 20. oktobra 1944. godine zauvek oslobodili. I da nikada više na nju nećemo da pristanemo. Da je nama naš život, život ljudi u Srbiji, Srbiji koju volimo više od svega, neprocenjivo dragocen, izuzetno vredan i da ćemo biti dovoljno snažni, sposobni i opremljeni, da nikome više ne dozvolimo da ga potceni, a još manje da nam ga uzme. Pri svemu tome na dan, kada se u ovom gradu rat završio, mi poručujemo da nam je osnovna namera da se nikada više ne nastavi. Srbiji, Beogradu, svakom drugom gradu u našoj zemlji potrebna je stabilnost, razvoj i rast i mi vrlo dobro znamo da je mir osnovni uslov za sve to. Neprocenjiv nam je taj naš život, život svakog čoveka u Srbiji i zato ćemo nastaviti da u njega ulažemo i još puteva ćemo da izgradimo, još fabrika da otvorimo, još radnih mesta da stvorimo i da napravimo onaj višak koji će nam omogućiti da taj život još bolje zaštitimo. Nikakvih drugih namera mi danas nemamo i previše smo svojih života izgubili da ne bismo cenili podjednako i živote svih drugih. I hoćemo državu modernu, jaku, razvijenu, koja će i svima drugima biti garant mira i stabilnosti, pouzdan partner i iskren prijatelj. Investirajući u život u Srbiji, investiramo i u život na celom Balkanu i želimo da se povežemo, da radimo, razmenjujemo robu, ljude, kapital na čitavom poluostrvu. Težimo istorijskom dogovoru, dugovečnom, sa Albancima, hoćemo komšijski život i prijateljstvo sa Bošnjacima, veću povezanost sa Crnom Gorom, dobre odnose sa Hrvatskom, ali u svemu tome svima mora da bude jasno ono što sam, citirajući Johna Kennedyja, već nekoliko puta ponovio. Ne plašimo se da pregovaramo, ali neka niko ne misli da pregovaramo zato što se plašimo. I danas, pred ovom našom vojskom koja je svakoga dana bolje opremljena, snažnija i obučenija i koja će biti i sve bolje plaćena, mislim da je ta poruka jasnija nego ikada. Mi smo oslobođena, nezavisna i suverena zemlja. Zemlja koja hoće da se bavi sobom, da napreduje, uči, radi, rasti i razvija se. Oficiri, podoficiri i vojnici Vojske Srbije,
Hvala vam što ste u prethodne dve decenije izdržali brojna poniženja. Hvala vam zbog vojske i zemlje koju štitite. Hvala što ste bili strpljivi čekajući bolja vremena za sebe i vojsku koju toliko volite. A ja vam danas poručujem da su ta bolja vremena konačno stigla i da ćete iz godine u godinu vi živeti bolje i da će vaša deca imati bolju budućnost. Ovo je, dragi naši gosti iz inostranstva, ova zemlja ovde. Ovo je naše dvorište, ono koje smo oslobodili svojom krvlju, čak i kada smo ga oslobađali za druge i ne treba nikome da smeta što se tim našim dvorištem toliko ponosimo. Nećemo ulaziti u tuđe i bit ćemo otvoreni još više za svakoga ko dođe kao prijatelj. I jedino što tražimo je da niko ne pomisli da smo manje vredni i da može da nam uzme ono što najviše cenimo, a to je naša sloboda. I tražimo veoma otvoreno da nas niko ne tera da se stidimo svih naših ratova i slobode koju smo osvojili, zato što smo je zaslužili svojom krvlju, a ne tuđom. Baš zato smo zaslužili proslavu ovog velikog dana, kada je Beograd postao zauvek slobodan. I slavit ćemo ga uvek, zajedno sa našim ruskim prijateljima, sa onima koji su zajedno sa drugim sovjetskim narodima, sa srpskim narodom i drugim jugoslovenskim narodama oslobađali Beograd, ginuli za slobodu i ovde prolili svoju krv da bismo mi danas uživali u onome što nam je najvrednije. Hoću da se zahvalim i predsjedniku Putinu i ministru Šojgu i za oružje koje su nam i dali i predali i koje ćemo ovde danas dobiti da zauvek njime upravljamo. Da im kažemo hvala što cenite naš život i što ne mislite da je život naroda u Srbiji manje vredan. Hvala i svim drugima. Hvala vama, naši evropski prijatelji, na podršci koju nam dajete u razvoju naše zemlje. Ali želim da se zahvalim onima koji su najzaslužniji što mi danas udišemo slobodan vazduh. Neka je večna slava oslobodiocima Beograda. Hvala borcima Narodno-oslobodilačke vojske koji su oslobodili naš Beograd, koji su oslobodili naš grad. Hvala crveno-armejcima koji su zajedno sa našim borcima učestvovali u oslobađanju Beograda. Neka živi slobodna Srbija. Živela Srbija, živela vojska Srbije.